normalan čovjek bi razumio neke stvari. Ne, tebi uporno ispast da ja ispadnem najveća kretenčina jer ti pokušam realno objasniti neke stvari, ali ne možeš tebi dokazati. Uporno želiš uvaljivati u problem i mene i sebe. Ja nisam papak. A jednostavno smo se malo porečkali zato što sam ja htjela otići da odemo na neki koncert, on je smatrao da ne možemo. Ili ću odmah ići, ili ću ostati još par dana, ali se snimamo odvojeno, ne snimamo se više kao par. Ja sam govorila da mogu jer ja jednostavno ne volim da mi neko govori da nešto ne mogu. Ti si ta koja je jedina Ja sam ti od početka rekao, ako ću biti s nekim, bit ću s nekim ko će biti uz mene uvijek, da trebam ići da ubijem nekoga, želim da ta osoba bude uz mene. Ko što bi ja bila uz tebe. Bilo šta da ti treba, ja bi bila uz tebe, ali okej.